Mislim, to sam načuo se te reči, Počela sve vibrira, svi vibriramo. Pa vibriramo? Pa ja ne, jel vibriramo? Vibriramo, ja sva vibriram. Ja vibriram potpuno, ne znam. Ajde, onda i ja vibriram, onda nisam znao. Ali... Čekaj, pišu nešto ovi tvoji gledalci, nek nam jave, jel vibriramo? Ajde, pa neka jave da li vibrirate. Šta je s tim vibracijama? Daj mi reci, tu se nauke prave oko vibracije. Sećaš se, to je ono ozon, dobre vibracije. Sećaš se? To da, dobre. Ajde, dobre vibracije. To je. Da, pa mislim, možemo sad, doktore, meni bi jako bilo drago da čujem vaše mišljenje o tome, ali da li je sve energija? Pa jest. Jel onda vibrira? Pa dobro, ali ne moramo sad, znači, znaš šta sam mislio, i nivoji, vibracija i to, jel... Ajde, objasni mi to. Ako me pitaš za one Vortex priče, niska frekvencija, ne, to je ne, ja, izvinite, dragi gledalci, ja nemam veze sa Vortexom, nisam u toj priči, moja priča je... Ali čuo sam i vibracije iz Sam Vortexa i pričaju razni kočevi o vibracijama. Pa da, znaš u kom smislu? Ajde. Evo sad ću ti reći u kom smislu. Pa to te molim, mislim, Fragu, nakon 5 minuta smo došli do... Evo, da, pa dobro, malo tenzija raste. Dakle, ono što kažemo, ako nije sa mesta koje to i poručuje, nećeš dobiti poruku koju sam rekla, nego onu koju sam vibrirala. Ok, ajde da kažemo to narodski, ako nije iz srca, narodski, neće. Ako nije istina, ako ne nosi vibraciju istinitu, ako ti šaljem jedno iz stomaka porukom, ako mislim drugačije, dobro, ok, ako mislim drugačije nego što govorim, ako osjećam drugačije nego što govorim, do tebe će stići ili sumnja, nećeš moći možda da znaš šta zaista mislim, ali nećeš verovati onome što sam izgovorila. A da li je bilo neophodno unositi reč vibracija u to? Pa tako kao što si sad objasnila, znači ako govoriš stvari koje stvarno misliš, ljudi će to prepoznati. Dobro. Jel moramo to zvati vibracijama, D-molom i C-molom, mislim? Da, pa ne znam. Mislim da je interesantno, znaš u kom smislu. Nekad kad sam prisutna, mogu da ne mislim ništa, mogu da vibriram. Mogu sad da ne mislim ništa, ja se ne znam. Ubićeš me s vibracijama, ali pa mislim, ne mislim ništa, vibriram dobro. Znači, vibriram dobro, onako, ne mislim zračiš ništa. Dobro. Zračim dobro, energija koja je oko mene je dobra, rasterećena sam, nisam zgrčena, energija mi je protočna, grlo mi je protočno, prosto dišem dobro, dišem duboko, vidi mi se stomak dok dišem, ali ja ne kajem i tako dalje, razumeš? I onda je to dobro i onda se ti osjećaš dobro, ili tako? Pa onda, evo, to je to. To je to, ok. Postoje milion raznih, neko kaže imaš 5 stvari važnih u životu, imaš 10 stvari koje moraš učiniti da dođe do uspjeha, neko kaže imaš 20. To hoću reći, postoji 700 teorija sa brojevima, koliko moraš nečeg ostvariti da bi došao. 7 je najčešće, 7 koraka do... Jel 7 najčešće? Najčešće 7, da. Jel to prodaja magle ljudima? Nije. Ja isto ne mislim da je... Ne, nije. Nije, evo... Ali isto tako ne mislim da je kompletna istina. Nije ni kompletno. Pa zamisli kad bi ti kompletnu istinu mogao da dobiješ iz knjige. Ili iz skripte. O životu, da, ne može, da. Mislim, možeš ti da je dobiješ, ali proces dok je usvojiš, dok je integrišeš, dok ona nađe svoje mesto, a naročito ako je drugačija od onoga u čemu si sad. Tako da, da, može. Evo ga Novi Zavet. Piše sve. Od A do Š sve piše. I poveri tvoj neka ti bude kakav je Abraham ili Hicksli, kako se zovu zakoni privlačenja. Pa te piše. Poveri tvoj neka ti bude. Kakve su ti misli, takav ti je život. Ko kuca, otvorit će mu se. Dobro, to je tačno. Ko ima, daće mu se, ko nema, uzet će mu se i ono što ima. Pa sve piše. Sad što nismo iz ovih ili onih razloga što nam nije protumačeno i što nismo bili ni spremni da bi nam bilo protumačeno. Piše, lepo piše, ali ko ima uši da čuje, neka čuje, ko ima oči da vidi, neka vidi. Tako da, tako i u ovom sadašnjem trenutku.
Znaš, ima neko sad, ne znam koliko imamo, 100, 200 ili koliko gledalaca, neko sad bez veze pričao ko zna kakvim nebulozama, možda ima 100.000 gledalaca u ovom trenutku. Ali to ti je to, mnogo je zvanih, malo je odabranih. Dobro, ajde sad, da, mi se sad možemo reći da pričamo smisleno i verujemo da pričamo smisleno. Ta poplava stvari koje možemo nazvati plitkim i sve to, koliko misliš da je to problem u dostizanju nečeg višeg u životu i da odlači ljudima pažnju i... Znaš šta me... sad si to rekla, rekla si šta... Znaš kako, ali ja ne mislim da stvarno svako treba da stigne na isti cilj. Odlično. Znači, meni je okej, jel to, pa malo pre smo to rekli, tebe to čini srećnim. Jesi ti okej? Ali... Problem je ako nisi okej, treba da znaš da imaš mogućnost. U tom smislu bih voljela da više gostujem, da me više ima i na TV-u i svuda, da ljudi više mogu da čuju o coachingu, o efektima koji se mogu postići, ja ili neko drugi ko ima šta da kaže i ko ima rezultate neke na tom polju. Ali znaš kako, za svakog, kao što svaka roba ima kupca, tako i svaki segment u životu ima neku svoju publiku i svako ima prava da nekako prođe. Bez sumnje da ima prava, ali ja ipak mislim da bi svako trebao da vodi bar u nekoj meri da neki oblik smislenog života i da nešto učini od svog života. Hoće reći ovako, ima dosta ljudi koji će, ne znam, dočekati 50. godinu u roditeljskoj sobici, ne radići ništa više i da imaju osjećaj da im je to okej. Mogu napraviti da im je okej. Stvarno misliš da mogu da misle da im je okej? Mislim da da. Mislim da neki mogu reći da tuku čips, tuku Coca-Colu, gledaju, igraju igricu čitavu noć i kažu meni okej, ja sam srećan. Jel može imati osjećaj sreće? Ja mislim da može. Pa ne znam šta bih rekla. Mislim da nam je dato da budemo socijalna bića, da nam je dato da se samo aktualizujemo na ovaj ili na onaj način, neko može, znaš, ima na knjiga Momo. Je li nam to obaveza kao ljudskim bićima da jurimo to, da nešto napravimo od sebe? Da pomognemo nekom svojim životom, da pomognemo sebi svojim akcijama. Znaš, ako bi nam bila obaveza, mislim da bi bilo mnogo još manje onih koji bi tome se okrenuli. Jer mi ne volimo spoljnu kontrolu. I to se opire... Tu dolazimo po meni do ključnog problema. Neprihvatanje obaveze. Mi kao bića imamo obaveze, nemamo samo prava. I mislim da je to i negde problem i sa obrazovanjem koje dajemo deci, da im prvo deklarišemo njihova prava, što je super i genijalno, ali negde propuštamo da im kažemo i obaveze i da... Da, ali je opet problem možda koji autoritet je tu da kaže obavezi, koliko se često one updateuju. Ne da kaže, sama si rekla to da primjerom